Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sat. Kao što vidite, za mene nalaze se moćna vatrogasna vozila. Zato što smo danas gosti u trening centru za vatrogasce spasioce u Rumi. Verovatno se sećate da smo ovde boravili pre recimo jednu godinu dana, malo više, gde smo učestvovali u jednoj specifičnoj vežbi u kojoj su mene spasavali iz potpuno smrskanog automobila. Danas ponovo imamo zaista ekskluzivnu priliku da učestvujemo u još jednoj vežbi vatrogasaca spasilaca u kojoj ćemo zapravo biti učesnici lančanog sudara. Jer kada dođe jesen, kada dođe magla, lančani sudari su redovna, maltene svakodnevna pojava. I danas ćemo pokušati uz pomoć stručnjaka ovdje na licu mesta da vam pokažemo kako to izgleda iz prvog lica, iz prve ruke, kako izgleda kada učestvujete u lančanom sudaru i kako možete eventualno sebi da produžite život bar za još nekoliko minuta da biste dočekali svoje spasioce koji će vas izvući iz smrskanog automobila. Dakle, bit će uzbudljiva emisija. Ne brinite, meni se neće ništa dogoditi. Imam kome ovde čuva i kome štiti. Ali, bit će to vrlo korisni savjet. Statistika o saobraćajnim nezgodama na našim putevima pokazuje da je u poslednje vreme povećan broj povređenih pešaka, koji su neretko stradali čak i na pešačkim prelazima. Razlog je uglavnom bila neprilagođena brzina, pa u MUP-u najavljuju strožu kontrolu svim raspoloživim radarskim uređajima. Zbog nestabilne zdravstvene situacije u svetu, mnogi turisti će sigurno i naredno letovanje provesti u zemlji, a neki će koristiti i pogodnosti koje nudi država. Zato iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija najavljuju da će već od 1. januara naredne godine početi sa izdavanjem 100.000 vaučera za subvencionisani odmor, koji se mogu iskoristiti u preko 2100 ugostiteljskih objekata širom zemlje. Iako se očekuje da mnogi hoteli objave cenovnike u toku naredne nedelje, na srpskim planinama počela je rezervacija zimskih aranžmana. U udruženju hotelijera i ugostitelja očekuju za 10% niže cene u odnosu na prošlu godinu, a već sada se može reći da je interesovanje turista za zimovanje veliko. Recimo, Koponik za ovu sezonu dobija 4 nove staze i gondolu Brzeće Mali Karaman, koja je najveća investicija u turizmu ove godine u Srbiji. Pa ne čudi što je petina kapaciteta već prodata, a dolazak su najavile i grupe iz Mađarske, Bugarske, Grčke i Turske. Naš današnji, slobodno mogu da kažem, domaćin je pukovnik Stevan Pejić. Ja sam sve pogodio. Tako je, pukovnik policije. Mi smo se već ranije družili ovdje u vašem centru, ali današnje druženje je vrlo specifično. Vi slavite 10 godina trening centra za vatrogasce spasioce. Tako je, da. Pre 10 godina, odnosno 2010. godine, baš u oktobru mesecu, ovaj trening centar je počeo da radi i krenuli smo sa obukom vatrogasaca spasilaca po jednoj specifičnoj obuci, a to je spasavanje ljudi iz havarisanih vozila. Ranije to nije postalo. Kako je moguće da ranije niko nije trenirao ljude specifično za takvu vrstu intervencije? Pa, ranije nije postojao trening centar, obuka vatrogasaca se vršila, ali je ona relativno bila mala po ovom pitanju. Mi smo imali tu sreću da smo upoznali vatrogasce iz Južnog Velsa, naše kolege, koji su nam omogućili da 2008. godine budemo na svjetskom takmičenju u Cardiffu u Velsu, za koje se upravo ticalo spasavanja ljudi iz havarisanih vozila. Tu smo u suštini videli koliko ne znamo. I koliko nemate opreme, pretpostavljamo. Tako je, to je, da kažemo, jedno sa drugim paralelno bilo. Tako da smo naredne godine bili u Nemačkoj i u Frankfurtu na novom takmičenju i zahvaljujući našem kolegi Vladi Plemiću, koji je svoje veliko iskustvo i svoje veliko znanje pretočio u jedan priručnik koji je bio osnova za pravljenje teorijske i praktične nastave koja se izvodi ovde u ovom trening centru i tako je sve to počelo. Mi ćemo za nekoliko minuta upoznati i od instruktora koji rade ovde i sa njima ćemo razgovarati o tome šta se tačno radi i šta se tačno zapravo traži od vatrogasca spasilaca. Vama hvala na ovom razgovoru i bit ćete se nama do kraja vežbe da vidite kako danas ova klasa može da mene spasi iz automobila. Hvala vama i hvala vam što ste došli da ovo se snimite. Otkako je i ovaj mali motor elektrifikovan, Suzuki Swift može da se pohvali da je jedan od najmanjih blagih hibrida na našem tržištu. Sledi 5 stvari koje morate znati o njemu.
Iako je reč o malom gradskom automobilu, ima sasvim dovoljno mesta čak i za visoke vozače. Evo ja sada sedim udobno, skoro školski, a iznad mene ima sasvim dovoljno mesta. Komfor prednjeg dela kabine plaća se velikom teskobom pozadi, zato što ne mogu da sedim iza sedišta koje je podešeno po mojoj visini ili ovaj prostor jako mali. Ono što je takođe malo jeste zapremina prtljažnika, koja nudi samo 265 litara. Doduše, preklapanjem naslona zadnje klupe koji je deljiv, može se dobiti 947 litara, ali tada smeta to što pod nije ravan i smeta ovaj veliki greben ovde. Iako benzinski četvorocilindarski motor zapremine 1,2 litra nudi samo 90 konjskih snaga, Suzuki Swift se veoma lako i lepo vozi zato što nije masivan. Sa masom ispod 900 kg on je 100 kg lakši nego prethodna generacija. U ovom blagom hibridu elektromotor daje svoj doprinos u vidu dodatnih 10 konjskih snaga, ali smanjuje prosečnu potrošnju goriva. Mi smo u gradu zabeležili prosek od 5,7 litara na 100 km. U najvišem paketu opreme Elegance Suzuki Swift košta 14.800 evra, ali nudi zaista bogatu opremu. Za početak tu je grejanje sedišta, zatim multimedijalni sistem sa ekranom osetljivim na dodir, automatski klima uređaj, kao i aktivni tempomat, sistem koji upozorava na mogućnost od sudara, sistem koji upozorava na nesvesno napuštanje svoje kolovozne trake i još jedan sistem, onaj koji upozorava na vozila u mrtvom uglu. A sada su sa nama dva instruktora ovde u trening centru. Vaš posao je, siguran sam, naporan jer morate da nekoga ko možda ne zna dovoljno naučite svemu za kratko vreme. Ali šta je to što vi zapravo učite ovde ljude? Pa učimo ih tim nekim procedurama. Prvenstveno trudimo se da izjednačimo naše procedure evropskim, svetskim i uspevamo u tome, u nekim stvarima i prednjačimo. A inače nam je u cilju da polaznici koji dođu ovde na kurs steknu iskustvo koje u svojim jedinicama kroz redovan rad ne bi mogli ni za dve karijere recimo da steknu. Ovde za jedan kurs prođu toliko vežbi, toliko različitih scenarija i situacija da oni odavde kad odu svaki izlazak budući njihov na tehničke intervencije u saobraćaju njima je mnogo lakši i mnogo opuštenije kreću na takve intervencije nego do sada. Kažete, učite ih procedurama. Znamo da su vežbe i danju, ali postoji vežbe noću. Šta su to procedure? Stani ovde, nemoj da staneš tamo. Malo to plastičnije nekog gledalacima dočaram. Pa videli ste i sami, svaki njihov izlazak, znači izlaze bukvalno na pravu intervenciju. Sve ovo što ste videli do sad, i noćna vežba, i ove vežbe, postavke vozila, sve smo već mi to prošli u nekim našim intervencijama. Praktično, ovo su kopije realnih situacija. Upravo to. I dajemo akcenat na bezbednost i povređenih i samih vatrogasaca. Nekada, znate sami kako se radilo, nije postojala ovakva oprema i modernija i dosta postoje stvari o kojima dosta moraju da vode računa kad izađe. Najbitnije nam je taj povređen. Zbog njega izlazimo na takvu intervenciju. E sad, pored toga, moramo zaštiti i nas i njega i odraditi sve to, što kaže, maksimalno profesionalno i bez nekih grešaka. I onda vežbate, dok godim to ne ođe da bude potpuno rutina. Na ovakvim intervencijama nema grešaka. Videli ste sami, znači nema grešaka na ovakvim intervencijama. Danas ste nam pripremili još jednu vrlo specifičnu vežbu, jer kad dođe jesen, magla je čest slučaj, lančani sudari su veoma česti i to je ono za šta pripremate sada i vaše kolege. Šta će danas da se desi? Jel možemo da otkrenemo bar malo deo scenarija našim gledacima pre nego što krenemo na intervenciju, jer posle ovoga ulazimo i kao da je sve pravo. Pa autoputevi su, magistralni putevi opterećeni, da li praznici, da li godišnji odmori, stranci prolaze kroz našu zemlju. Jedna od čestih pojava je lančana. Lančani udes u kojem učestvuje više i vozila, više povređenih, više ekipa koji rade na takvom nekom... Imali smo ovde kod Dobanovac u blizini, imali smo dole prema Nišu pre jedno dve godine, baš tragične slučajeve. E, takvu neku sliku bi sad preneli da vidite znači, kako se radi. Mene stavljate u sred svega toga pa da vidim šta će da bude. Na najopasnije mesto. Dobro, video sam prošle godine, vi to malo isečete, izvodite me napolje, valjda je to to. Pa vidiš, još jedno iznenađenje. Dobro, ništa, evo, krećemo i da stavim zaštitnu opremu pa da vidimo kako će da ispadne. Vidimo se. Može.
Od jula prošle godine pa do danas u Srbiju je uvezeno mnogo polovnih automobila kod kojih se zbog korozije ili iz drugih razloga ne vidi broj motora. Većina i dalje ne može da se registruje, iako je Ministarstvo unutrašnjih poslova još u februaru donelo pravilnik koji to omogućava, jer je nedugo zatim svim tehničkim pregledima stigao dopis policije kojim se precizira da se naknadno utiskivanje dozvoljava samo za vozila kod kojih se može pročitati tipska oznaka motora. Budući da je takvo uputstvo protivrečno donetom pravilniku, njime se kontrolori na tehničkim pregledima navode na nezakonito postupanje, jer im se praktično naređuje nešto što je suprotno donetom podzakonskom aktu. U pravnoj hijerarhiji nikakav dopis ili tumačenje ne može staviti van snage pravilnik koje je donelo ministarstvo, a izgleda da su toga napokon počeli da bivaju svesni i na nekim tehničkim pregledima. Kako saznajemo, pojedini kontrolori su ipak počeli da izdaju izveštaje neophodne za naknadno utiskivanje brojeva motora i vlasnicima uvoznih polovnjaka kod kojih se tipska oznaka motora nije mogla pročitati. Dalje sve ide svojim tokom i u skladu sa zakonitom procedurom. Vlasnici sa takvim izveštajima odlaze u MUP gde im bez ikakvih problema utiskuju nove brojeve motora, nakon čega nesmetano registruju vozila. Po svemu sudeći, na ovaj način polako počinju da se rešavaju problemi brojnih vlasnika uvoznih polovnjaka sa izbledelim brojevima motora, ali nekako stidljivo i na mala vrata. Nažalost, većina tehničkih pregleda i dalje ne sme da im izda izveštaj za naknadno utiskivanje identifikacionih oznaka, plašeći se da će ostati bez dozvola za rad. Iako oni koji takve izveštaje hoće da izdaju, o tome neće da govore pred kamerama, iako čine nešto što je potpuno zakonito. Objašnjenje čitave ove nelogičnosti zvanično smo zatražili od nadležnih iz MUP-a, jer imamo apsurdnu situaciju da jedan deo ove službe donese određeni propis, a onda drugi deo onemogućava njegovo sprovođenje, zbog čega na hiljade uvoznih polovnjaka već skoro dve godine trune po raznim placevima i skladištima. Nažalost, predstavnik kriminalističke policije koja je nadležna za sprovođenje pomenutog pravilnika nije dobio dozvolu ministarstva da o svemu tome govori za našu emisiju. Vreme je da započnemo našu vežbu. Nalazim se u automobilu koji je učesnik lančanog sudara. Nekoliko vozila je naslagano. Ja sam dobio udarac u svoja vrata, tako da su vrata blokirane, ne mogu da izađem. I bit će sada važno da izdržim što duže dok ne dođe vatrogasno-spasilačka ekipa. Deo scenara jeste da su moje noge zaglavljene zbog udarca ovde ispod komandne table, tako da ne mogu da izađem sam, ne mogu da se pomerim. I u svu zaštitnu opremu koju vidite na mene, da je bio bezbedan danas tokom vežbe, imam i svoj glas savesti ovde pozadi je, pukovnik Vlada Plemić, koji će mi pomoći da ne uradim ništa loše, odnosno da mi produži život do dolaska spasilaca. Da vidimo šta bi i vi mogli da uradite u ovakvoj situaciji, jer ovo je sasvim realno. Lančani sudari se pogotovo tokom jesene događaju i ovo što se sada meni događa, možda ćete baš biti u toj situaciji. Kao što vidite, auto se već puni dimom. Vlado, ja bih da izađem, ali ne mogu, znači ima su vrata blokirana. Ne, nemojte lupati staklo. Mogu da razbijem staklo. To je pogrešno, nikako vaše staklo ne. Pokušajte samo jednu stvar. Da li rade sada podizači stakla? Ali uvek susedno staklo, staklo od vas. Ne radi ni jedno. Ne radi, ništa. U tom slučaju, pokušajte sada da povučete malo sedište unazad, dok ne osjećate bol u nozi. Odlično, to je. Odlično. Da li možete da oborite sedište? Da probam, vidite. Da li možete da oborite? Evo, sad tu. Hajdemo. Koliko možete? To. Dobro je, to je odlično, to. Sad smo se spustili. Odvežite pojas. Ali dim je sve gušće i gušće. Jeste. Odvežite pojas. Evo ga. Zakopčajte sve što vam može prilikom evakuacije da zakači. Dobro, tu sam, zakopčan sam. Odlično. Stavite ruku na staklo. Ako se auto napuni delično dimom, da vas vide spasioci, očekujemo da će oni sigurno uskoro doći. Ali koliko imam vremena, dim je gust. Sve zavisi od dinamike požara i koliko će auto da izdrži. Također požarni dim, požarna prepreka, koliko će da spreči da se vatra direktno ne preširi unutar automobila.
Ovde sada u principu mislim da imamo negde oko 6-7 minuta imamo vremena da ostanemo u ovakvoj situaciji. Pokušajte sada da stavite nešto na usta i na nos, da bude više slojno, odlično. Vi morate ići samo što niže. Znači u principu div se sada diže u sam krov automobila. A ja moram da ostajem onda što više dole, to čisti vazduh. U čistom vazduhu. Ali ne mogu puno, meni su noge zaglavljene dole. Jeste. Ostajite do bola, molim vas. Znači, da li osjećate bol? Ne osjećate? Da. Dobro. Znači, ostajite noga neka bude u tom položaju, glava samo malo niže. Dobro. Ostajite u tom položaju sada. U slučaju da vam rade električni podizači, uvek biste spustili santimetar samo. Ovaj. Ne, kontra od vas. A zašto? Znači da dim odlazi na tu stranu, a da prilike se onda bude manji, znači bukvalno da vi budete u čistom vazduhu što duže, da bismo produžili minut, dva vaš ako život u ovoj situaciji. Ako otvorim, onda je tamo prozor, dim ide tamo. Dim u onu stranu. Da ste otvorite ovdje, vi biste indirektno bili ugroženi od produkta sagorevanja. Znači nikako s moje strane nikako, ništa? Nikako sa vaše strane. Nikako sa vaše strane. Jedino ako možete da se evakuišete, potpuno ste slobodni. Ali ne mogu da izađem, vrata se blokirana, noge su mi zaglavljene. Sada već ulazimo u kritičnu situaciju. Kada vidimo plamen, to je već situacija alarmantna i ostane nam jako malo vremena, od negde oko 5 do 10 minuta, da izdržimo u automobilu. Evo, vidite kako se dim puni. Više ne vidim malo te ništa. Da. Sad će on biti sve gušći. Znači sad prilike već sve plastike koje su na požarnu limu se tope i plamen će najvjerojatnije da se pojavi. Da li negde u šoferšajbu ili će prvo da izbije s polja, tek onda ulazi unutra. Da. Evo vatra napolju. Nema. Evo vatra? Jeste. Počeo da gore. To je ono što sam rekao. Sada je zahvaćen auto. Ovo nije bio dogovor za vežbu da zapalim. Ne. Polako. Smirite se samo. Smirite se. Sada, evo, već sad, znači imamo mali problem. Sada je dim počeo da ulazi unutra. Ovo pravi dim sada više. Sada je baš, da. Čim vidim ovaj sin, stavite ruku da vas vide, jer najvjerojatnije je da oni nas više ne vide. Niko nas ne vide. Evo i na prozor. Izvuk glavu, dole samo, dišite. Još niže. Polako, dišite. Pokušajte malo, zadržite vazduh. Ne trošite snagu na lupanje. Razvijem stak. Vatrogasci. Da. Na stranu. Ne gledajte šta rade. Dobro. Otvorio je. Otvorio je zadnje staklo, tamo jeste, to čuje. Da. Da bi dim krenuo u onu stranu. Dobro. Znači oba zadnja stakla su pukla. Glava prema meni. Glava prema meni. Tu. Što više od... Sad ne... Šta se događa sad? Kontra stranu. Odlično. Šta se događa sada? Šta se događa? Sada odimljavaju. Vrši odimljavanje. Pa već mogu odišati, dobro. Bravo, ovdje, odiči. Dobro, odiči. Pa dijelam vazduha. Svež vazduh, bravo. Svež vazduh, svež vazduh. Dobijete lupanje stakla. Mislim da su oni već eliminisali požar, koliko vidim. Vidim zaštitu sad s leve strane. Jeste. Razmurite. Dobro. Razmurite, odlično. Odlično. Nemojte gledati, sad ćete čujete jedan tub zvuk alata. Otvara vrata, da. Slušat ćete njihove komande kada vam kažu, evo ga, vrata su otvorena. Da, vidim, dobro je. Sad se već osim bezbedno. Sad će sigurno... Sada vam oslobađaju noge. Dobro. Oslobodili su noge, odlično. Stavite se sada polako. Pomozite im, recite polako. Jedan, dva, tri. Drži dole dasku. Kod tebe, dasku. 1, 2, 3. Dobro. 1, 2, 3. Ome, je stabilan. Idemo. Ovako. Upravi ga.
O, svaka vam čast! Ovo je više nego realno. Boga mi sam se zabrinuo kad je dim krenuo. Kako bi gledalo? A, jeste vežba, ali suviše realno. Realno. Nadam se da nikad nećete biti u ovakvoj situaciji. A se nadam da ste bar videli jedan deo trikova. Sam malo da odahnem, pa ćemo popričati detaljnije. Kako je se ovo izgledalo iz moje perspektive? Prva Fordova Puma bila je kompaktni kupe, a sada je to moderni crossover koji je stigao na supertest. Emblem ST-Line znači da je reč o paketu opreme sa vrha ponude i da je akcenat na sportskom stilu. Spolja ga ističu veliki točkovi od 19 inča, a u kabini taj zadatak imaju aluminijumski detalji, kao i volan sa poravnatim donjim delom. Oni koji su prethodno upoznali Fiestu poslednje generacije, naći će se u poznatom okruženju uz neke izuzetke, kao što je digitalna instrument tabla, tačnije panel od 12,3 inča, sa dobrom grafikom i rasporedom elemenata na njemu. Nažalost, izboru jezika moderni multimedijalni sistem nije predvideo i srpski. Da se mislilo i na visoke putnike, ilustruju udubljenje u krovu iznad prednjih sedišta. Pozadi dve osobe imaju dovoljno prostora za noge, međutim, ako sedi i treći, neće im biti prijatno. Naravno, zbog tunela na podu. Kada reč o prtljažniku, sa svojih 400 litara, Puma nadmašuje Fiestu koja nudi 311 litara. Originalna novost je Megabox, odnosno pregrada u podu zapremine 80 litara. Ova svojevrsna kutija trpi prljave i mokre stvari, a na dnu je odvod, pa kada se isprlja, može da se ispere. I na polju bezbednosnih sistema Puma je korak ispred Fieste, pa uz već poznate asistencije uvodi druge, kao što su, na primer, upozorenje na kretanje vozila iza pri isparkiravanju sa opcijom koče, pametni adaptivni tempomat i održavanje vozila u traci. Svođenje utiska o komforu i praktičnosti donelo je ocenu od 86%, što jasno govori da je Fordova Puma iznad proseka klase. Kakve će ocene dobiti za druge osobine, saznaćemo u narednim etapama supertesta, na kojima će pod lupom biti i jednolitarski turbobenzinac, ovoga puta sa blagim hibridnim sistemom. Boga mi, ovo je bilo uzbudljivo, bar za mene. Dakle, delo je kao potpuno realno. Koliko daleko od stvarne situacije? Znači, ti si bio na milion intervencija. Je li ovo zaista ovako izgleda? Jeste, jeste. Znači, falilo je samo još malo, ali su vatrogasci zakasnili i plamen bi se pojavio kod nas unutra u kabini. A onda ne bi meni više bilo prijatno? I ovako je bilo neprijatno? Pa ne bi, bilo bi sigurno neprijatno, jer bi vjerojatno prvi planirci dohvatili na noge. Tu bi već bilo problema malo. Ali dim ovako brzo ulazi u kabinu? Jeste. Koliko otprilike ima minuta kad vidim dim da ulazi u kabinu, koliko mogu da još preživim ako primenjujem taktiku da se spustim dole, da raskačim sve za lakšu evakuaciju? Sigurno ćete, minuta, dva ćete produžiti sebi u ovakvoj situaciji, a možda i duže. Zavisi od dinamike požara i šta gori. Da li je plastika, da li je upatio taj pacirum, sve zavisi od tih stvari. Ako imam suvozača, putnike, ja sam se spuštao što niže i gledam da otvorim prozor sa suprotne strane. Isto bi on to radio. Znači, ovo što ste vi radili, on bi samo došao na vašu stranu, da, otvorili bi njegov prostor. Svi na jednu stranu da se prebace da bi drugu onda otvorili, kako može? Sve zavisi odakle bi se dim pojavio. On može iz centralnog dela, bočnog, zavisi s koje strane i vi biste kontra od toga, znači, otvarali da on izlazi i što... Da li vredi da se trudi da saputnik, ako sam ja zaglanje, ne mogu se pomeriti, da on razbije taj prozor s druge strane, da na taj način dobijemo maksimalan protok vazduha? Ja se plašim samo da on ne bi u pokušaju da vas oslobodi ušao u situaciju da razbije to staklo i da budete indirektno ugroženi od produka sa grevanjem. Pa šta se događa ako dobijem više vazduha, dim će pre da izađe? Da, ali će tada rasplansa se i vatra. Aha, znači onda automatski plamen ide na tu stranu. Jeste, treba kontrolisati. Jedino ako ste sigurni da može, da noga nije toliko zaglavljena, to je situacija da otvore se vrata i da u roku od pola minuta do minuta izađete napolje. To je već realno da se uradi. Ali znači, ona ideja sa šakom na staklu, to nisam znao, nisam razmišljao o tome, ali kad sam dimom napunio, oni zaista ne znaju da li sam ja unutra. Pa zašto sam vam to rekao? Zato što vi u principu možda izgubite svest ili ostavite bilo šta, naslonite glavu. Vatrogasci će vas vidjeti sa spoljne strane, iznutra se mnogo teško vidi. Iza nas ovdje traje upravo još jedna intervencija u ovom lančanom sudaru. Vidim, otvara se krov, pokušavaju da spasu čoveka koji je unutra.
A da li postoji neki generalni savjet, lančani sudari s jeseni su mnogo češći nego u nekom drugom delu godine, neki generalni savjet ako sam u lančanom sudaru, šta prvo doradim, šta je možda najvažnije, nagledali ste se mnogo toga? Iz mog iskustva ja sam imao dosta lica koja su nastradala baš u lančanom sudaru, koja su direktno učestvala, a izgubili su život kada su izašli iz automobila. Kako to? Lepo. Ljudi koji nisu povređeni pokušaju da izađu na traku ili da pređu put i tu izgube život. Jer u magli on nema percepciju koliko je daleko vozilo od njega i brzinu ne može da proceni i bude udaren u drugog automobila. Moja lična preporuka je da ostane u automobilu dok se ne zaustave udarci ili dok ne bude bar dva auta iza sebe i ako može da izađe između dve bankine, da stane i tu da sače u sredinu. Prate. Nikako da pretrčava da li svoje trake ili susedne trake gde može fatalno da se završi. Hvala vam na svemu ome, za mene ovo i dalje stresno iskustvo, još se nisam opustio od proteklo nekoliko minuta, ali definitivno da ovih nekoliko malih saveta, sačuvat ću ih ovde vrlo dugo, mogu da mi spasu život. Nadam se da će i gledalci sačuvati negde, barem u svom srcu, iza ovo što su videli, jer ko zna, možda će vam spasiti život. Pored Međunarodnog koridora 10, autoput Miloš Veliki je drugi najznačajniji putni pravac u našoj zemlji. Prošle godine su završene i u saobraćaj puštene 4 deonice. Time je kompletirana trasa od Beograda do Čačka. Ovde, 500 metara nakon petlje Preljina, autoput se trenutno završava. Ono što nas interesuje jeste šta se dešava u nastavku na deonici od Preljine do Požege. Nažalost, ovog puta nećemo proći trasom jer nismo dobili odobrenje kineskih izvođača, ali ćemo ipak pokazati gde i kako se gradi. Deonica od Preljine do Požege biće dugačka 30,9 km, a glavni izvođač radova vrednih 450 miliona evra je kompanija China Construction. Nažalost, ovde radovi nisu ni počeli, zatekli smo samo dve parkirane mašine koje tek najavljuju da će ovde jednog dana biti gradilište. Slično je i nedaleko od mesta Prijevor, gde je na obali Zapadne Morave tek nekoliko radnika koji pripremaju teren za izgradnju 300 metara dugačkog mosta, kojim će autoput preći reku i obići Ovčarsko-Kablarsku klisuru. Nije se mnogo odmaklo. Međutim, sasvim druga slika je u podnožju planine Jelica, kroz koje se probija tunel Laz. Sa 2900 metara biće to najduži putni tunel u Srbiji. Već je završen preduseku ulaznog portala, a unutar cevi su u toku radovi na iskopu i postavljanju primarne obloge. Takođe, radovi su u punom jeku iznad Lučana, gde se probija tunel Munjino brdo dužine 2800 metara. I ovde je završen ulaz u tunel, a uveliko teku iskop i postavljanje betonske obloge na svodovima tunela. Nažalost, izvođač našoj ekipi nije dozvolio da snimamo radove, pa i ovo što gledate je više nego što su hteli da nam pokažu. Kraj deonice je u mestu Prilipac, nedaleko od Požege, a ovde gde će biti veliki čvor, za sada nema baš nikoga, ni ljudi, ni mašina. I tako stoje stvari na deonici od Požege do Preljine. U tunelima Laz i Munjino brdo očigledno su radovi u poodmakloj fazi. Na pojedinim mestima oni se tek pripremaju, ali ima i delova gde radnici i mašine još uvek nisu ni na vidiku. Poslednja informacija koju su izvođači dali javnosti jeste da će celokupna deonica, znači od Preljine do Požege, biti završena u decembru 2021. godine. Živi bili pa videli. Zvezda ili Partizan, Beatlesi ili Stonesi, Brena ili Ceca, ko je bolji? Obožavaoci tvrde da znaju odgovor kao i stopa, za njih nema sumnje ko je bolji. Međutim, istorija nas uči da je odgovor često mnogo komplikovaniji, da je ta borba mnogo neizvesnija nego što na prvi pogled izgleda. I tako je i sa ova dva automobila, Mercedes E-klase i BMW serije 5, dva simbola nemačke autoindustrije. I danas je zapravo pitanje koje je bolje još teže, jer i jedan i drugi su u isto vreme modernizovani i obnovljeni toliko mnogo da se praktično radi o dva nova modela. Odgovor na pitanje ko je bolji zapravo se može uporediti sa onim vremenom kada su Senna i Prost vozili u istom bolidu Formule 1, kada su nastupali za isti tim. Isto oružje u borbi za titulu, a odlučuju samo nijanse. Pa da vidimo koje su to nijanse kod ova dva automobila. BMW je peticu utegnuo i doterao sa svih strana. Pogledajte kako su zadnja svetla sada oblikovana trodimenzionalno. Možda se na prvi pogled ne vide svi detalji,
ali dosadašnji model, pored ovog novog, deluje baš matoro. I E-klasa je odskočila na sličan način. Sa 14 miliona prodatih primjeraka od 1946. To je najvažniji model Mercedesa, samo srce i duša kompanije. Mnogo više nego recimo S-klasa. Pritom, za razliku od BMW-a, ovdje nema nepotrebnih linija, nema viškova samo zarad utiska. Sve je elegantno i mekano. Mercedes je nekako uspio da ostane više gospodski, da bude elegantniji nego BMW. I zato možda možemo da mu, zapravo ne možemo da mu oprostimo ove lažne izduve, ove plastike ovdje. Lažete sami sebe, nikog drugog. A kod BMW-a? Kod BMW-a samo pravo, ništa lažno. Inače, Mercedes je dugačak 4 metra i 93 cm, a BMW 4 i 96. Skoro su isti. Tako je i u kabini. Gde god da sednete u BMW, na raspolaganju vam je identičan komfor kao u Mercedesu. Jedino su kod Mercedesa vrlo niske ivice prednjih sedišta, pa nemate gde sa stopalima. I prtljažnik je skoro isti. 540 litara kod Mercedesa, 530 kod BMW-a. Obe kabine izgledaju vrhunski, impresioniraju svakim detaljem. Samo svaka ima svoju kesu puno problema. Evo recimo BMW. Svi materijali su fantastični, položaj za upravljačem je sjajan, ali su komande za klimu na silu prebačene na ovaj ekran i onda imate miks dugmića za nešto što nije bitno i ekrana za nešto što je zapravo stvarno važno. I onda umjesto da samo napipate, zapravo morate gledati šta pritiskate. Naravno, ako vas mrzite da se protežete dovde ili se protežete dovde da biste pipnuli ovaj ekran, imate uvek takozvani gesture control. Mlatite rukom ovde, recimo, i pojačavate i utišavate radio. Ali on radi ponekad i kad vam ne treba, jer kažete suvozaču, e, baš sam bio tamo pre neki dan, a on prebacuje stanicu. Ni Mercedes nije ništa bolje, jer izgleda kao da je neko jednu klasičnu kabinu Mercedesa u glavi ovdje dva ekrana. Kada su instrumenti ovdje tu izi, samo čekaju da ih otvorite da ponovo ugledate ono na što ste navikli. Ista je stvar i sa ovim dugmićima na upravljaču. Vrlo zanimljivo izgleda ovako na dva sprata, originalno, ali ovo više nisu dugmići, ovo je čitava površina osjetljiva na dodir. Vi kad pritisnete nešto ovdje, vi pritiskate cijelu ovu ploču. I kada vozite, nemate osjećaj tačno gdje vam prst stoji i šta radi. Kao i kod BMW-a, kod ove klime, nimalo praktično i čini nam se nije baš bezbedno. Ali oba automobila imaju još nešto što posebno ističu, virtualne asistente. Razgovarate sa automobilom, a on za vas traži prodavnice, servise, najbolje rute, šta god hoćete. Automobil u osnovi razume neke jednostavne komande. Evo primjera radi. Pritisnem ovdje. I'm cold. I'm increasing the temperature to 22 degrees. Na ovaj način možete podesiti klimu, možete čak da uključite grejanje sedišta. Dakle, sve je to super, ali za veći izbor komandi treba vam konekcija sa internetom. Dakle, bez interneta asistent vam je malo priglup. Kod BMW-a asistent ima nešto veći fond reči koji možete se služiti bez pomoći interneta. Evo, poslušajte ovako. Open window. Tara! Ajde, probamo još nešto. Take me to Belgrade. Umjesto Beograda rekla mi je Boston, evo da probamo još jedan put. Take me to Belgrade. E sad, našla je 6 adresa, ali nijedna od tih 6 adresa nije Beograd. Jedno je Bamber Bridge, jedno je Pernid, jedno je Benbridge, nijedno nije Beograd. Take me to Belgrade. Tel Bridge, Bamber Bridge, Belly Bridge, Danny Greg. Take me to Belgrade. Evo, pogledajte. Which one of these 24 entries? Number 2. I've started the route guidance. I evo, vodi me prema Beogradskom aerodromu. U svemu ovome Mercedes ima jedan kec u rukavu. Ovaj naš nema taj deo opreme, ali ako dovoljno platite i još ako imate neki ovakav Garmin sat koji beleži nivo stresa, automobil će to prepoznati i u skladu sa tim dočekati svog vozača adekvatnim osvetljenjem, muzikom i podešavanjem masaže sedišta. Kad smo već kod sitnica i štosova, BMW tu odnosi pobedu na 3 polja. Prvo, pogledajte ključ, Mercedes, BMW, ovo je pravi komunikator. Ovdje na ovom ekranu
možete da vidite koliko imate još goriva, odnosno koliki je radijus sa preostalim gorivom. Možete paliti, gasite svetla, otvorite, zatvorite prozore. Možete čak unapred da uključite klimu da vas auto sačeka raslađen. Doduše, ovaj ključ morate da dopunite s vremena na vreme. On će ostati aktivan uvek da otvorite i zatvorite auto, ali da bi ovo radilo, morate ga dopunjavate praktično kao mobilni telefon. Drugo, dok Mercedes ima samo LED matrix svetla sa oblikovanjem snopa po svim dimenzijama, BMW raspolaže sa laserskim dugim svetlom. Naučna fantastika dometa do 650 metara. Ne brinite, ovaj laser neće nikoga iseći na putu, mada to i nije tako loša ideja u današnjem gustom saobraćaju. Treća osobenost po kojoj je BMW posebno zanimljiv jeste takozvani reversing assistant. Kada uključite ovaj sistem, BMW pamti poslednjih 50 metara putanje koje ste prevezli i onda kada ubacite u rekvers, on automatski ponavlja to isto. Vaše da kontrolišete gas i kočnicu, da vozite lagano, a BMW će kontrolisati upravljač da bi prošao tačno istom putanjem. Dakle, nekim parkinzima da je gužva, u nekim uskim uličicama, zgodno je da znate da će vaš BMW sam da vas vrati kako ste vi došli do tog mesta. Dakle, nemate problem sa vožnjom unazad. Pratite sve ovde na ekranu i on radi bukvalno sve umesto vas. Oba automobila imaju ekstremno široku paletu motora sa 4 i 6 cilindara, kao i po nekoliko plug-in hibridnih varijanti koje samo na struju idu i po 60 km. Mercedes čak ima plug-in hibrid i sa benzinskim, ali i sa dizel motorom. Šta kome više odgovara? Ipak, za naše kupca, dvolitarski dizel je majka. Pa, da vidimo koji od ova dva dizela bolji. Oba imaju 2 litra, Mercedes ima 194, a BMW 190 konjskih snaga. Ubrzavamo od 0 do 160 i onda kočimo do 0. Dakle, pun gas, puna kočnica. Pobeda za BMW do stotke. Do 160 Mercedes pretiče. BMW uzvraća udarac na kočenju, ali na kraju ipak za dlaku gubi. Ne treba zaboraviti da Mercedes ima automatski menjač sa 9 brzina, a BMW sa 8. A ne treba zaboraviti ni da oba automobila na testu imaju pogon na svim točkovima, mada oba mogu da se dobiju i samo sa pogonom pozadi. Širina ponude je polje na kome Mercedes ipak pokazuje svoju snagu. Ako ne računamo seriju 6, koja se ipak vodi kao odvojen model, BMW-ova petica ima limuzinu, karavan i sportski M. A Mercedes sve to isto, ali i kupe, i kabriolet, i all-terrain varijantu sa višim klirensom i pogonom na svim točkovima. Za svakoga po nešto. Ali tu nije kraj. Mercedes može da ima pravo vazdušno oslanjanje kao ozbiljna limuzina. Dakle, jedan izrazito gospodski automobil, dok petica o tome može samo da sanja. Ona je pre svega sportski nastrojena. I samo je pitanje da li je reč o realnosti ili o utisku da je jedan gospodski, a drugi sportski. Da bismo to proverili, vozit ćemo jedan dugačak slalom. Pred nama je 1000 metara slaloma, jedan po jedan automobil, merimo vreme. Ovde u ovom testu ne utiču ni motor, ni kočnice, ni menjač, već samo oslanjanje i upravljač. Zapravo, na kraju ništa nije jasno. Kada bi sabrali bodove ko je u čemu bolji, rezultat bi sigurno bio potpuno izjednačen. Teško je dati pravi, konačan odgovor, baš kao što je teško reći da li je bolja Zvezda ili Partizan. I opet dolazimo do nijansi koje smo pomenuli. Evo još jedne. Oba automobila imaju brojne asistentske sisteme i u stanju su da prate druga vozila, da drže svoju traku, da se kreću bez uticaja vozača. Skoro bez uticaja vozača, jer zakon Evropi kaže da uvek morate da imate ruke na upravljaču ako hoćete da vam radi sistem poluautonomne, odnosno autonomne vožnje. Kod BMW sistem napravljen tako da očekuje da malo gurnete upravljač i možete tu i tamo i da ga prevarite, ali Mercedes je doskočio kupcima i ovde ugradio senzore pritiska, tako da ne možete nešto drugo da stavite, nešto se pograte, morate uvek da imate ovde dve ruke. Ako ih dugo držite ovako odvojene, to će značiti da će auto da se buni, jer kaže nisu vam ruke tu, i da se vremenom polako onda zaustavi smatrajući se da vama nešto dogodilo. Ipak, za sam kraj, evo jednog potpuno neobjektivnog testa, da vidimo ko manje troši.
Na kraju, na što se svode svi utisci? Evo kako prosečan kupac u Srbiji gleda ova dva modela. Evo ovdje imamo jedan tablet, dakle ispunjamo ono što moderna autoindustrija kaže da kupci traže. Onda ćemo da stavimo još jedan tablet. I što se autoindustrije tiče, imamo perfektan automobil. Što se srpskog kupca tiče, imamo auto sa dva tableta, ali da bi auto bio dobar u Srbiji, mora da bude velik, mora da bude dizel i mora da bude iz Nemačke. I evo nas na samom kraju naše današnje emisije. Nadamo se da ste zapamtili barem neki od savjeta koje smo vam dali tokom ove intervencije, jer ko zna, možda bi to jednog dana moglo da vam spase život. Također, nadamo se da će nas vatrogasci spasioci ponovo pozvati kada budu organizovali neku ovakvu vežbu, jer ćemo onda možda biti u prilici da vam damo još neke savjeti, da vam pokažemo iz prve ruke kako izgleda ono najstrašnije što može da vam se dogodi u saobraćaju. Na samom kraju emisije ponovo delimo poklone. Ovoga puta imamo dve vrste poklona. Jedan je specijalno izdanje posvećeno 70-godišnjici najbržeg cirkusa, dakle Formule 1, u kome analiziramo legendarne trke, legendarne vozače, legendarne formule, dakle sve što bi moglo da zanima nalazi se tu. A drugi poklon je novi broj našeg magazina Top Speed s jednim vrlo specijalnim uporednim testom na stazi, jednog vrlo brzog Audijevog karavana i jednog vrlo brzog Lamborghinijevog SUV modela. Imaju isti motor, a dve različite koncepcije. Dakle, ako želite jedan od poklona, delimo pet jednih i pet drugih. Idite na našu Instagram stranicu, tamo brzo i tačno odgovorite na jedno pitanje i očekujte svoj poklon. Bilo je to sve za danas. Hvala vam na pažnji i veliki pozdrav iz Trening centra za vatrogasce spasioce u Rumi.